Ti ih možeš malo promatrati pa ustaješ, pa malo pogledaj kako im napreduje i tako. I poslije ti možeš reći šta si primijetila, šta su se koncentrirali, šta im je bilo važno. Ako ti treba da ti digne glavu, samo ne reći, podigni glavu, molim te. Treba nešto da vidiš.